ima zaista javnih ličnosti koje svi volimo. Uz njega sam i ja odrastala i zaljubljivala se i patila i išla na koncerte i sve ono što nekako mladi rade. On je pre svega muzičar, ali potom i pisac i jedno vreme i voditelj bio i sve mu dobro stoji, glumac, da ne kažem i sve zaista. Čovek koji je multimedijalna ličnost, pre svega i duhovit i mislim da svi znate ko je u pitanju, doktor Nele Karajlić. Nikad bolje ti. Evo, da je bolje, ne bi valjalo. Ne bi valjalo. Šta ti misliš, šta si pre svega? Mislim, zaista si nekako talentovan za sve te... Pa sad sam, gotovo, sad sam postao muzičar ponovo, jer 25. maja imam veliki koncert na stadion Tašmajdana i sad je sav moj fokus na tome. Koncentracija je na tome. Da, da, onaj pisac u meni koji je otišao na spavanje. Sad spava. Glumac je zamrznut. Voditelj isto tako spava, otišao na godišnji odmor. Ostao je samo muzičar i muzičar je taj koji je sad živ. Jesi li prevashodno inače muzičar? Ako se uštiri svoje? Pa nisam u zadnjih 10 godina bio. Ali ti falilo? Ja primam, najbrže primam muziku, moram da priznam. Da, i ona mi je kao neka vrsta medikamenta koji se odmah u meni fermentira i odmah dobije neki oblik. Ali dugo sam bio i pisac, a to je opet neko drugo stanje svijesti, drugo stanje mozga. Kako li je tvojima sa tobom onda, kad se tako menjaš, transformiš? Možeš misliti kad je meni teško sa mnom, kako i drugima. Ali dobro. Nekad se izvodim pa nešto skuham da se opravda. A hoćeš onda sada se izvodiš ovdje pred svima da pokušiš? Ajde da vidimo šta je. Ajmo onda šta si smislio da vidimo i uspjeh. Nisam nešto specijalno jer nisam imao vremena. Ja sam inače čovjek koji voli da mislim stalno dok bilo šta da radim, bilo kako da se ponašam, meni se u glavi stalno vrte stvari. A jel? Znači nisi fokusiran samo na to? Ne, ali to je pogrešno. Kad se kuha, mora se biti fokusiran na kuhanje, ali ja nekad jesam, nekad nisam. Ali najviše volim dok kuham da pišem pjesme. Ma daj. Da, da. Kako uspješ to? Pa ne znam. Recimo, ovo je jelo koje sam sad spremio za vrijeme kuhanja tog jela. Napisao sam pjesmu koja se zove Ženi nam se Vukota. Ma nije valjda. Pa da. Evo ovako. To je jedan moj pomiljeniji pesel, da ti kažem. To je, dakle, pratit ćemo razvoj jednog jela i jedne pjesme. Odlično, Milina. To će biti koncept moje priče. Dakle, ovo jelo je u stvari šta vam je ostalo poslije subote i nedelje u kući. Odlično. I kad sam ja jednom ostao tako sam, ja sam skonto, aha, ima malo piletine, ima malo ovih nekih drugih stvari, ajde da napravim nešto i onda sam odjednom skontao kako bi sretan bio onaj koji bi se oženio sa mnom. Ovo je tako neskrivno. I njega sam igrao u slučaju nazvao Vukota. Pa smo mu rekli, ženi nam se Vukota. Pa sam tražio neki toponim koji se rimuje sa Vukotom. Pa sam skontao da je to malo mjesto u Vojvodini koje se zove Futog. Pa da bi se složio Vukota sa Futogom, onda moram da nađe neku ljubicu, ženu zvanu Ljubica iz Futoga. A to si se zeznuo, sad ću ti kažem. Što? Jer ja sam stalno pevala, kad je, baš sam obožavala tu pesmu, čak sam bila i na koncert, naravno nisi meni video, ni znao, meni je nadimak Bubica. Ja sam zvala, Bubica se udat neće. A nemoj to sebi čeri pjevat. A prošle, udala sam se pošto, jesam, ali to vreme. E, kad sam smislio taj stih, onda sam krenuo da pravim. Da praviš. Ovo, jesu. I prvo sam napravio taj neki, kako da kažem, osnovni temelj, jel, ovog, koji sad, jel, sastavljen od kukuruznog brašna, pa ga napravimo uop. Dobro. Pa običnog brašna uop. Od prilike koliko? Pa od prilike jedna čaša, evo. I tad sam već počeo da mislim o pjesmi. Tad je krenulo. I kad je krenulo, ono, bit će tu i zvanica, jer je to bogat ručak. Da, da. Iz razvijenih ekonomskih zajednica, to jest naše dijaspore. To. E, onda sam uzeo malo ulja, ja obično uzmem maslinovo, pa ga hop, pa uzmem, ovo je... Mleko. Koliko je ovo? Ovo je 2,5. 2,8. Ovo mora biti ono masnije, nije važno, ali može hop, jeste. Hop. Može hop.
Zatim, krestajete jedno jaje, stavite ga negde sa strane, pa prašak za pecivo, jedna ona kesica, uop, i soli otprilike, molim vas, uop. I sad ide, kad sam prvi put ovo radio ovako, tad mi je prvi put pao na pamet refren. Samo da vidim kako se ovo pali, evo, ovo je okej. Pa kaže, dok ja ovo vrtim, refren kreće, dok je mene jašara živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. Pa još je, dok je mene jašara živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. I taman gotovo. Znači, dva refrena pjesme Ženi nam se Vukota i vi imate već složenu bazu. Tu bazu prebacite u... E, možeš tuple, evo ti ga. U... Op! A! Nešto tako lako. U posljednjem momentu sam se sjetio da moramo da to zalijemo, da se ne bi zalijepilo. Dobro. Evo ga. I onda ide... Druga strofa. Druga strofa. Kako ide druga strofa? Digao je Vukota, šator onaj veliki sa vašara, biće mjesta za sve nas, samo neće biti jašara, jašara! Bravo! Kad to razmažete, Mogao sam komotno otpjevati još jednu strofu, fali mi malo, malo se... Fali ti malo, jedna i po bar. Dakle, kad se to lijepo razmaže... Jao, kako mi se sad ide na koncert, jedva čekam. Ja, nekako beo, si me uveo u atmosferu nećete, skroz. Da, na koncertu ću ja biti još bolji. Dakle, sad ono što je ostalo. Ali prije nego što napravimo ovo, samo moment, mi imamo ovdje jednu kombinatoriku, a to je sok od brusnice, koji bi na kraju trebao da bude preliv ovome. Upalili smo ringlu. Dobro. Stavljamo sok od brusnice. Šta kažemo? Pa, treba nam jedna kašika cukera, šećera. Aha, a to će biti malo i slatka s dodom. Jeste. I ovdje imamo naranđ. Naranđa je vrlo važan faktor u mojoj iskreni. Jel? Jest. Naranđa ima sve one vitamine i minerale koji trebaju jednom ludaku na sceni. Dakle, isjeđena naranđa, stavljamo je ovamo, ubacujemo i izrendanu koru. Naranđe, hop, hop, tako je, hop, tako je. I na kraju, jedna stvar koju ja obožavam u svakom jelu, a to je džumbir. A, džumbir, da. Džumbir, jest. Pa, šta kaže? Uop! Stavimo ga na devetku. I vešaš. Dok se kuha, šta radite? Pjevate? Tako je. Dok je mene jašara živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. E, evo ga. Ovaj saft je predivan. Zaljevamo ga, šta kažemo dok zaljevamo? Uop! Evo ga. Zalili smo ga, mislim da je ovaj moj današnji slučaj malo previše vode. Malo previše, ali dobro. Ali s tim živimo, sve će to od nje 200 stepeni u ovoj našoj redni. E, šta je, pravili smo dernek, ostalo raje, neko nije pojao, neko jeste pojao, ostali oni u nekoj umadi. Inače, ovdje se više baca nego što se pojede. E, da. Meni je ostala piletina. A može i svinjetina. A može i svinjetina, a može i jadnjetina. Šta god imamo. Uzet ćemo piletinu, pa ćemo ga staviti. Up! Ali to je već vrijeme. Vrijeme za novu strofu. To! Slavio je Vukota, slavilo je 620 svatova, 30 dana pjevalo, 5 je puta dolazila Murija. Evo ga, ide. Ono što ja sve rijeđe i rijeđe jedem, a to je krompir. A zašto? Pa zato što krompir ne ide uz meso i to pokušavamo da izbjegnemo. Jeste, jer je malo onaj...
čovjek kad prođe godine koje sam prošao ja i kad dobije kile koje sam dobio ja, nije loše da malo koordinira to. Da koordinira sa ovom. Da baš su ti kile. Uglavnom, pa Boga mi jesu. Aj. Pa dobro, nije. Ja, moj cilj je da budem ko Zdravko Čolča, ne kojica. Ja imam najviše ciljeve. Postavio si. Pa da, ja sam sebi postavio najveće ciljeve. Evo ga. I sad dolazi ono što ja, bez čega ja ne mogu da živim, a to je sir. A, znači to ne možemo sada bez njega. A trebalo bi ga kontrolisati, ali ja kačkavalj obožavam. Dakle, šta kažemo? Kažemo... Znači baš si ga stavio puno. Pa, ne, pa dobro, narokamo ga sad. I sad je ova naša pjesma došla do svog posljednjeg refrena. Kad ja ubacujem ovo unutra, kažem, dok je mene jašara, živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. Pomolimo se Bogu da to ispadne kako valja. Očitamo oče naš, koje ima neku drugu vjeroispovijest, slobodno može svoje, da citira svoje svete knjige. Ako je neko ateista ili komunista, može da se zakune drugu titul Karlu Marksu. I čeka da na kraju to, jeli, bude gotovo. Otprilike 20 minuta. Tako. Na 200 stepeni? Na dvije glave, ja ga obično na dvije glave zavljam. A inače, sad kad si pomenuo druga Tita, ne mogu da ne kažem, 25. maj baš koncert. A to namjerno ili slučajno? Slučajno. A slučajno? Pa 25. maja je izašla subota, pa je izašlo da će biti lijepo vrijeme, pa je izašlo da je to u ona doba kad sam ja bio mali, bio praznik, i onda se nekako, a izašlo i jel, da sam ja sa drugom Titom imao neki nesporazum 80-ih godina i onda se sve to sklopilo i da, mislim da je to idealan dan za neki moj nastup koji bi bio nešto što bi bilo rekapitulacija čitave moje karijere. Znači, možemo ga slobodno nazvati The Best of Nele Karajlić na Taš Majdanu 25. maj. Pa to će biti... A bit će i dok je mene jašara živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. Pošto pjesma Jašar traje 5 minuta, slobodno je otpjevajte 4 puta po 5 minuta i tad vam je gotovo. Znači 4 puta po 5 minuta Jašara pjevate i dobijate gotov proizvod, a to su ove divne lazanje koje sam ja, samo da ga... Samo da se ne opečem. Ne, mogu ja. Ja sam ti ba majster. Samo da gdje ćemo ga staviti? Tu, slobodno. Gdje ćemo ga staviti? Slobodno tu. A dobro miriše. A stvarno. Ja sam se zeznuo, ja sam trebao da budem kuvar. Pa ja ti kažem da svašta znaš, mislim. E sad, jedno malo iznenađenje. Ono što vam je od pečenja ostalo, nikad ne bacaj. Nego uvijek hinski sačuvaj sa strane. Ako misliš da neće biti potrebljeno sutra, zamrzni. I to može, pa, bravo, naravno, dobra ideja. Naravno. I onda ovako, da vidimo da li... Dobro, ovo je naše je ovdje dobro. I laganim potezima... Zamaki. Maestralo, molim te da probamo. Ja sam gladan. I ja sam gladna, a ko bi još teo da proba od ovih što su... dođi Goco, ajde. Goca je najglasnije pjevala. Najhrabrije je Goca, da ti kažem. E, ja odoh onaj... Ne ideš, nećeš, postani. Hoćeš ti? Ne, ajde ti, ti. Žene uvijek bolje to režu. Kod mene uvijek ostane mrtvih. Mada ne znam kako stojiš kad se ovo pečenje seče, ali znaš to da i sečeš? Ne znam ja ništa, ja znam samo da pjevam. Ne bi ja rekla, ti ne znaš ništa. Ali Goca, jesam dobro ime. Prije nego što probate, morate opet otpjevati jednu strofu. E, bravo. Ne pretjeraj. Ja ću probati. Goco, hajde. 3, 4. Dok je mene jašara živoga. To! Jedi, Goco, jedi. Vidiš kako je lako. U stvari. Lako.
smiješ jest kad si uznemirena. Da, da, da. A? Rec. Odličan onaj Vukota. Bolja je pjesma od... Šta kažeš? Odličan Vukota. A Nele. On je još bolji. On je još bolji. Mislim... Mislim da sam bolji kao muzičar, nego kao kuvar. Ako mogu, ja bih ga i povela sa mnom. Povela bih ga? Da, da, da. Još ćemo zajedno. Ništa, nećemo da li sve. Ja se izvinjam, ja sam zauzet. Ja sam, nema veze, nije bolest. Goca je opasna, Nele, ne znaš ti. Vidim ja ovdje, ono, sašta se priča. Znači, Goca, imao ti ja onda 25. maja. 25. Ja čekam vas sve, nemoj da neko ne dođe. Neće moći ovjeriti semestar. Da. Ti slobodno nastavi da jedeš. Mogu da odnesmo. Sve nosi, jedi, gotu, skači, ljudi, uživaj, što god ti volja. Pozdrav te vaše. Pre nego što samo još odjavimo i najavimo koncert, samo da ti pitam za knjige. Meni je to fantastično, pošto izdao si jednu u Sarajevu, druga se ranje dešava u Beogradu. Hoćeš, planiraš novu knjigu ili ne? Planiram, naravno. Na nastavak Solunske 28, pošto to sam već najavio, sa prvim nastavkom već sam najavio da će biti još dva. Ali ono što je sad meni najvažnije je muzika. Muzika. Pa posle pisanje. Pa će pisanje doći posle Tašmajdana. Znači žena nadrljala 100%. A ne, ali ja ako napravim... Onda svi se iskupio. Svaki drugi dan ovo napravim i Bog te veselio. I Bog te veseli, dobro. Dakle, 25. maja na Tašmajdanu, najviše volim kad su koncerti na Tašmajdanu, da znaš. Zato što je najbolje mjesto. Ubedljivo najbolje mjesto. Zato što je onako, ima svoj prirodni amfiteatar, pod jedan i pod dva, te prirodni grčki amfiteatri, oni imaju, kako da kažem, neku magiju demokratskog u sebi. Osjećaš se slobodno. Iako, ok, na 25. maj baš sviramo, pa smo slobodni, malo smo. Šta nam fali? Kažu da će proljeće biti lijepo. Jel' tako? Nele Karalić, 25. maja, na Tašmajdanu, the best of. Ne sumnjam da će biti najbolja žurka i toga. Dok je mene jašara živoga, zdravoga, ljubica se udat neće. Hvala.